Dragi prijatelji, pozdrav sa kanala Kuvam svaki dan. Evo danas za pečene paprike sa sirom, jedan delikates, nešto što ja zaista volim. I kad nije sezona, može se staviti u zamrzivač pečena paprika i da se to napravi da uživate u dobrom jelu. Evo, ova je pečena na visokoj temperaturi i lako se ljušti. Očistit ću naravno i ove semenke unutra, a ostavljam dršku. Jedno, to mi se dopada ovako i zbog pohovanja, lakše je, a ne smeta ništa i prilikom serviranja. Samo interesantnije izgleda. Potrebno mi je 3 jaja za pohovanje ove paprike. Prvo ću da je pohovam, pa ću onda da je zapečem u rerni sa sirom. Koristim kravlji, obični kravlji tvrdi sir. Vidjet ćete onaj slani, lepi sir, naš domaći. Evo ova 3 belanceta, obično tako i mutim jaja, posebno belanca, posebno žumanca. Tako da ću sada prvo izmutiti belanca pa žumanca. Ovamo sam pripremila prezlu. Dovoljno nam je pola kesice prezle. Pola kesice od 100 grama. I brašno, naravno. Papriku možete da posolite svu odjednom, ali ja solim jednu po jednu, vrlo malo mi treba soli, zato što ću da stavim sir koji je poprilično slan. Znate već kakvi budu ovi naši tvrdi sirevi. Kupujem taj sir zato što može dugo da stoji i nikad se ne pokvari u odnosu na mnoge druge sireve koje ili se presuše ili dobiju neki miris čudan ili tako. Ne mogu da stoje ni 7 dana. Evo jednu po jednu papriku, znači malo solim, uvaljam u brašno dobro, da se nigdje ne vidi paprika, stavim posle u jaje i stavim u prezlu. Umeđu vremenu bi moglo malo i da se odcedi od ovog jajeta, ali nema potrebe jer imamo dosta. Sasvim nam je dovoljno 3 jajeta da za 8 paprika da se to lepo poreće. Imam znači 8 paprika, pripremit ću posudu za pečenje. Dobro je da to bude posuda malo veće površine, tako da svaka paprika ima svoj prostor da se lepo opruži, da tako kažem, da može da se smesti celom površinom da bi se bolje ispeklo. Evo sad sir, 2 male kriščice. Mislim da je to 100 grama, nisam merila. A nije toliko ni bitno jer vi možete da ga upotrebite u količini koju želite, ako možete i više, veću količinu. Ako vam nije dovoljno slan, možete ga posolite, ali evo ja sam upotrebila toliko. Ovaj ostatak od 3 jajeta stavljam u ovaj sir. I sada ću staviti između paprika, stavit ću malo sira da se zapeče oko svake paprike. Ne bih da pokrivam ovu površinu koja treba da se zapeče, ovaj deo koji je pod prezlama, nego stavljam sa strane tako da ne ometa pečenje paprike, da se paprika lepo zapeče. Malo ću da pospem i uljem što nisam snimila i u rernu koju sam prethodno zagrela na 200 stepeni. Evo, paprike su već pečene. Pekla sam ih oko 40 minuta dok baš ono dobro nije bila pečena ova gornja površina prezle, a vidjet ćete iz donje strane je divno ispečeno. Pokušat ću da vam pokažem, a evo pogledajte. Vidite i sami, nema ni trunke masnoće. Koliko smo podmazali donju površinu i malo samo polili od ozgo koju kap ulja, to je sve što smo potrošili od ulja. Vrlo je ukusno, neću da vam pričam, ovo ste sigurno probali i znate kako je, možete staviti malo i domaće kajmaka ako imate, ali ja evo volim, uvek sam voljela pečenu papriku sa ovim kravljim tvrdim sirom. To vam je to, probajte, oduševit će vas ovo jelo. Možete naravno da ga jedete uz različite salate. A prilozi, sosovi, meso, sve suvišno uz ovo divno jelo, vidit ćete.
Kao što vidite, ja vadim oblik paprike, ne sečem na kostke neke, a može i tako kako vama više odgovara. Ima tačno ovdje 8 paprika i tako sam i poređala da mogu da izvadim svaku posebno. Sir sam stavila između da ograničim te površine. Evo, pogledajte, ukusno je, preporučujem, probajte i hvala na gledanju. Prijatno vam!